procesuiraju zločini OVK za naše nestale i kidnapovane Srbe. Kako sam se odlučila, samo kratko ću reći da to postane. Ja sam Srpkinja iz obične radničke porodice i dok su moji drugovi 99. branili granicu Košare i Paštrek školski drugovi, ja sam sedela kući bezbedna zahvaljujući njima i svim ostalim braniocima. I tada zaista je istina, sam obećala sebi, nemam snage da držim pušku možda, ali naći ću svoj način da se borim za Kosovo, za državu i Srbe, koliko god to mogu. 99. svi znamo, bili smo napadnuti od strane akreditovanog albanskog terorizma. Sami Srbi, Albanci potpomognuti NATO agresorima sa druge strane. Slata je pogrešna slika u svet šta se dešavalo. Srbi su predstavljeni kao agresori na zapadu, što je apsolutno netačno. Propaganda je dovela do NATO agresije s ciljem da se Srbiji oduzme njeno srce, a to je Kosovo i Metohija. Krenuo je i propagandni rat za dekosovizaciju srpske svesti koja traje i dan danas za desrbizaciju. A ja samo želim da kažem da svi smo mi poreklom sa Kosova i koji se nismo rodili tamo. Srbija bez Kosmeta je sakata Srbija i to Zapad i želi, ali nisu računali na jedan faktor, a on se zove srpsko srce i srpska čast. Jednom kada sam imala priliku da govorim na Trgu Republike u Beogradu za dan obeležavanja pogroma nad Srbima na Kosmetu, rekla sam jednu stvar da svi mi ovde i svi vi ovde prisutni ste potomci Lazara i Obilića. To je naša krv, to je naša svetinja. Zapadna propaganda nam često šalje poruke kako samo da se odreknemo Kosmeta i sve će da bude dobro u Srbiji. Ne, to nije tačno. Srbija bi tada bila osakaćena Srbija, srpski narod bi izgubio svoj koren, svoj DNK i mi to znamo i neće im uspeti. Želim da se posebno zahvalim svim našim prisutnim herojima, komandantima, svim braniocima Kosmeta tada, Paštrika, Košara, mnoge pri ulasku u ovu salu preživele vojnike sam upoznala. Braćo, hvala vam, od srca vam hvala, hvala ruskom bratu i ostalim ruskim dobrovoljcima koji su nam pomogli. Moja poruka se sastoji u sledećem, kao pripadnik neke relativno mlađe populacije, želim da kažem svima, a da svako prenese svakome koga zna, Srbin je jednako vojnik. I biti srpski vojnik za mene lično je najveća čast koju jedan čovek i Srbin može da doživi. Jačajmo našu vojnu svest, vojna snaga kao koncentrisana moć svake države, pa i naše Srbije. Srbi su narod koji zaista nikada nikoga nije napao kroz svoju istoriju, uvek se branio. Tako je danas i tako će biti uvek. Daj Bože večnog mira, ali mi Srbi moramo da budemo uvek spremni da branimo. Zato bih samo još kratko uputila jedan apel na sve ove mlade momke prisutne. Prenesite svojim drugovima, braći, ako se vrati redovno služenje vojnog roka, srcem se prijavite. Ko zna da brani Srbiju, zna da brani i majku, i sestru, i dete, i svakoga. Najveća čast je biti srpski vojnik i za slučaj da ne daj Bože, a znamo šta se uvek na Kosmetu dešava i da albanski terorizam ne jenjava, da nas napadnu opet, kakva god stoglava aždaja bude bila ispred, neka uvek vodilja bude reč i rečenica naše komandanta Delića: nema nazad, iza je Srbija, i živela Srbija i Kosovo je Srbija.